Hemen. Ciao. Oba. Hopa. Stavi tu. Ljudi, dobrodošli u dan 3. Znači, danas se nalazimo, kao što možete da vidite, u shopping mallu. Metropolis Mall. Tako da, odlučili smo da dođemo, pošto je jako danas toplo. 37 stepeni su najavili danas. Sad je 36 u 12 sati. Tako da, šta? 37? 39 su najavili. Ujebote. 39 stepeni su najavili. Tako da smo odlučili sad na najvećoj vrućini idemo malo u shopping mall, malo da gledamo ovo ono i tamo negde oko 3-4 idemo na plažu pa do uveče. Mislim tako je najbolje zbog malog deteta, jel? Jer baš bi ih pocrkali ovde. Tako da je ovde jako vruće. Na Kipru, znači, kaže mi jedan crnac taksista mi rekao juče kao morate da pazite ovde, ja sam izgoreo, kaže, prvi put u mom životu sam izgoreo, kaže, crnac, bate, iz Gane, bate. Znači, onaj garavi skroz, kaže, brat, izgoreo na maks. Tako da, ja sam izgoreo malo u licu, kao što ste mogli da vidite sinoć, ili danas, ili sad, ne znam da se vidi, ali juče sam baš jako izgoreo na licu, brate. Iako sam bio samo malo u moru i ostalo pod suncobranom, tako da, nije loše ovde, brate. Okej, izgleda. Bitno da nalazimo neke stvari još za malog, brate, onaj kupaći pampers, brate, kupaće, gaće za njega, brate. Jer su jako dobre, štite, znaš, od bakterija, od mora i to. Mislim, štite. Donekle. Dajte. Mislim, mi smo se, brate, kako se kaže, navikli na ovaj današnji svet, brate. Pre je to, u to doba nije trebalo, niti je moralo. Ljudi su pravili su šta su htjeli i tako. Šta pričam, brate? Pokušavam nešto da pričam, malo mi je neprijatno da snimam, pošto imam toliko ljudi, a kamera mi je obrnuta, tako da snimam sa zadnjom kamerom, zato mi je neprijatno. Sad kad bi promenio kameru, onu slabiju, onda ne bi mi bilo neprijatno, a ovako drugi me gledaju kako izgledam na kameri, tako da to mi je problem. Tako da, što toga tiče, malo mi je neprijatno. Sad ovako ako krenem kameru, sad mi je ovako lakše, znači sad mogu ovako da držim i da snimam kako hoću, jer oni ljudi koji idu ispred mene ne vide mene, znaš, moraju da se okrenu da bi videli. A ovako kada okrenem onu zadnju kameru, onda svi gledaju mene, mislim gledaju telefon koji je tako napravljen, jel? Sad mi ovako zabole, mogu čak i ovako da snimam, boli mu. Šta je ovo? 5 evra. Kabib. Što bi bilo dobro kad bi ova kamera imala malo ono kao wide efekat. To bi bilo super. Pa ovdje ima svašta, pati. Prva prodavnica. Našli smo svašta. Taman u njemu sandale. Da. Evo bre, to ti ja sigurno nije to. Nije to je za devojke. Za bebe. To je za bebe. A za bebe. Gde si mali? Da je bež za bebe. A ti ćeš belo, a? Hello. Ti ćeš belo. Bele sandale. A bež? Tiš, bože. A što smo mi kod devojčice? Mi nemamo devojčice, a tamo su dečaci. Evo ima ovdje isto. Pa nema nešto. Da mi se sviđa. Ovaj šorc nije loš, brate. Ovo i ovo. Ovo bi bilo dobro, brate. Ali ima 2 dela, jel da? Ima 2 šorca. Pošteta. 2 šorca, 5 evra, brate. 2 šorca, 5 evra, što je jeftino. I 2 majice, 5 evra. Nemoj zezaš.
Wow, to ćemo da mu uzmemo. Ja sam mu našao već nešto, Našao sam šta da mu uzmemo. Ovdje svoje ima za decu, bate. I to jeftino, mnogo jeftino. Evo za 10 evra imam 2 šorca i 2 majice da mu uzmem. Vidi, ovo. Doći. Uzmi ovo i uzmi ovo. 2 kompleta, bate. Evo ti šorc ovdje dole. Šorc dole. Komplet. Da vidi na kameri, pokaži na kameri. Stavi ovako. Šta bre tanko? Pa tanko. Wow, lepo. A okreni drugu stranu. Drugu stranu okreni. Može. A? Pa pitaj daju, bre. A i ovo nije loš. Isto 5 evra, bot. Ali ovo je debelo. Nije, bre. Tanko, a? Vidiš, i ovo može mu se slažu u šorc. Tako da su to 3 kombinacije, bot. Neka vidi daju, a? Da se njoj sliča. A stvarno je jeftin. Ja sam ti lepo rekao da ne kupuješ ništa u Beču, čuvaš pare za ovdje, bot. Ja sam ti lepo rekao. I još jeftinije. A nećeš da slušaš. Koje ćeš, bate? A? Oba. Oba, a? Ti se sviđa? A? Oba. Aha, taj. Pa nema se da ga prevariš ti. Jer se tebi taj sviđa. Svašta. Meni ovaj isto. Ovo je. Evo ti Pošto je to be? 7 evra. Pa imam ja sam još jeftinije, bate za 15 evra 3. Da ne žurimo. Ušli smo u prvu prodavnicu i ove već smo kupili nešto, bate. Mislim, to je retko čudo, bate. To je čudo da uđeš u prvu prodavnicu da kupiš nešto. Sad sam izvadio da mi je kamera bila prljava i da je zato bila loša kamera. Lol. Braćo, izvinjavam se. Propao vlog. Jebi ga, gledajte to što ima da se gleda, onako nemamo milionski publikum, brat. Braće, ovdje nema ništa za mene, brat, samo za žene, brat. Ne mogu ni vape ovdje da duvam. Unlucky. Stvaranje... Mada išla mi se ovdje, ali sad mi se vraća na kući, bat. To sam sad da kažem na nemačkom, kući. Sad mi se vraća na Hause. To sam teo da kažem. Fresh salad. Evo ga ramen. Chicken katsu 13, pork 15, beef 16. €13 ramen, but... Pa nije loš. Nije loše, but... Malo je skupo, ali dobro. Mislim, ramen je uvijek skup. Ramen nemaš nigdje ispod 10 € da nađeš nigdje. Ovo s neki ćap, ima KFC. Ima KFC, sve. Ovdje bukvalno sve ovo, vidite. Evo vidiš, ovdje je Fridays. To bi i Fridays. Ali kartu nemaju, ima neku kartu specijalnu, but... Evo ga ovdje Fridays. The Fridays. PSG sesam chicken strips 10 €. Shamble, sesam chicken, ovo ono. Sve nešto sesam chicken, brate. Evo ga grill ovdje, 17 chicken. Baš je skupo. Te bra... Mislim, znate kako? Ja da sam neki čovjek, neki sitan mršav, meni bi bilo to super, brate. A pošto si veliki, brate, i glomazan i možda pojedeš brdo hrane, to se ne isplati, brate, nama, razumeš? Ono, fazom, on nam 60 € da bi se najeo, fazom, znaš? I zato meni to skupo, brate.
Ali, mislio sam će da mi da lepo, a ne ovo me plastično, brate, ali ajde. I nije slano, fali so. Da sam znao da će mi ga ovako serviraju, ne bi ga kupio. Kakvi crni 15 minuta, gotova hrana, evo. Ovo je gotovo, ovo nije kuvano. Suvo sve ubacili unutra, suvo, pečeno meso unutra, sve. I samo sam sipao ovu supu unutra, brate. Katastrofa. A? Dobro. Da probaš supu? Aj lebati, probaj. Ništa neću da probam svinja duša, evo tu. Probaj. Znajo. Probaj da vidiš na šta ima. A znam na što. Bože. Ne smiješ tražiš so. Mogu da te vidim. Neću ti pravim slancu, to ti piku. Što nećeš? Meni je dosta. Čim da pijem. Zovi. I zapali jednu. Bolje ramen bio u Beču. 10 puta. Katastrofa. Ja kad bi napravio, bate, ja bi ga razvalio od ukusa, znači. Ono jaje nešto začinjeno, slatko nešto, ono. Supa ko voda neslana. Nudla nikakav ukus nemaju unutra. Neverovatno. Još ga pitam koji je bolji, ba ti kaže ovaj ekvajd. Sad ti jedi. Da. Sad ti. Ali pojeo sam. A stavi ti sad usta. Ti. Ajde ti. Nam.